voyage. Ne, to je mogla. Ne. Baš si ga čudno pročitala, kao da ti je poslao poruku nekad. Pa dobro. Jeste! Jeste mi poslao poruku! Pa dobro, pa generalno sad, što kažeš, futbaleri, pevači i tako dalje. Zašto ne i voyage, kao on se uklapa fizički. Mislim, jeste, ali nije sad to ništa bilo neprijatno ili tako nešto. Mislim, lepo i devojci dođu, svi pišu. Sad, kad bi ti ja rekla ko je meni sve pisao, mislim da bi srušila pola estrade. Ćao ljudi, dobrodošli u Poster, ponovo smo ovde. Ja se nadam da ste spremni, jer verujem da niste, za nekog koja je moja današnja i večerašnja gošća. Drago mi je da nekako sa njom otvaram taj beauty moment u ovoj sezoni, jer da sam htela bolje, ne bih mogla. Ona je neko koja je jako rano ušao u svet modelinga i uspela da privuče moju pažnju, tako da je nekako ostala u mojoj memoriji kao neko ko se ne drži opštih mesta koje vezujem za modele. Tako da je jedna mala, slatka osobica iz jednog malog mesta u Srbiji uspela da se prošeta pistama Pradinim, Skeparelijevim, Nina Riči, Valentina i sigurno sam još nekoga zaboravila. Tako da moja večerašnja gošća je Nikolina Niki Vrekić, dobrodošla. Hvala, bolje te našla. Hvala. Budi spremna večeras da spilujemo ti. Spremna sam. Šta ima kod tebe u životu? Pa ništa, bukvalno sam sletela pre dva dana, imala sam opšti haos, sad mi je bio Fashion Week u septembru, od tad nisam stala, radila sam baš pre 7 dana Chanel Review u Hong Kongu. Baš sam pre 7 dana radila Chanel Review. Stigla sam preključe, tako da mi je stvarno opšti haos i baš je bilo naporno, ali nekako sad kad sagledam sve i kad pogledam sezonu, stvarno se isplatilo. Meni se čini kada ti pričaš o svetu modelinga da je to za tebe nekako prilično lagodno, prilično lagano, kao da to radiš, probudiš se, odeš, prošetaš se, budeš najjača, vratiš se kući i popiješ čaj, ono kao, tako ja to zamišljam kad ti pričaš, a meni deluje kada reprezentuju to neki drugi modeli, bilo naši, bilo inostrani, da oni to nekako predstavljaju na neki malo teži način. Zašto si tako lagana i kako si tako lagana? Pa zato što ja prvenstveno jako volim svoj posao, jako volim ono čime se bavim i ovaj posao generalno mene jako ispunjava. I čini me srećnom i prosto kad me nešto čini srećnom, onda mi ništa nije teško da radim zbog toga. Tako da, i kad mi je teško nekako, nije mi teško, ne znam kako ti objasnim. Da, tako da, ovaj posao stvarno nije lak, nije lako ni probiti se, ni ući u taj modeling svet, ni u tu, što bi se reklo, sektu devojaka koje rade često i koje rade baš sve. Ali prosto ja sam znala od samog početka šta ja želim i bila sam samouverena i znala sam šta spremam i na šta idem i to je to. Znala sam kakve posljedice sve mogu da imam. Bila sam spremna na sve, jer nekako sve što sam ja želela je bilo mnogo jače od ovoga što će me sprečiti. That's Scorpio move. I to je nekako mene održalo u ovom poslu i održava me i dan danas, naravno. Pričat ćemo još o tome, baš bih voljela da kopam malo po tom svetu modelinga, jer mi deluješ kao adekvatna osoba s kojom mogu o tome da pričam, a da nemam onako neke zamaskirane istine. Sve ću iskreno ti kažem, sve ću da ti otkrijem. Ja dočekam. Odrastanje u Vrbasu, je li tako? Da. Kako je to bilo? Pa ja sam se rodila u Vrbasu i živela sam tamo do 7. godine i onda sam se sa svojim roditeljima preselila u Novi Sad. Tako da ja faktički sam odrasla u Novom Sadu. To je bilo moje detinjstvo, kog se ja toliko ni ne sećam sad preterano. Ali lepo detinjstvo, tamo sam išla u školu do 2. razreda, tako da rado se vraćam tamo mi je dosta porodice i tako dalje, ali moji su odlučili da živimo u Novom Sadu. Tako da. Jasno. E sad, zašto sam te to pitala? Zato što zamišljam kao život u tako maloj sredini i onda odlazak u tako ogromne gradove i neverovatne metropole i zanima me kao kako je snaći se, znači iz takvog malog mesta u veliki, ali ti se vidim selila... Mislim, slično je Vrbas, Novi Sad, to je zaista slično. Ali kada sam otišla u tako neke veće metropole, zaista je bilo jako teško u početku. Šta je bilo teško? Pa, moje prvo putovanje je bilo Atina, Grčka. Obožavam Atinu. Da, i ja isto stvarno je baš volim i rado je se setim. I prosto ja sam otišla tamo kao neko dete koje ima svoje snove, malo dete, imala sam 17 godina. I kao to mi je bilo prvo putovanje na mjesec dana. I tamo kad sam otišla, ja sam se upoznala, polako počela da se upoznajem sa svetom ovim. I ja nisam bila svesna šta je sve ovo, ali nekako sam, kao da sam išla glavom bez obzira, ne mogu da ti objasnim, samo sam, kao, znam šta mi je cilj i onda kao,
Ignorišeš sve što ti smeta. Da, i ajde sve što možemo da ispeglamo i da dođemo od tog glavnog. I super me prihvatila Tina, radila sam ja lepo, slikala sam, klijenti su me super prihvatili, ali to je dosta drugačije nego u Beogradu. Mm-hmm. Ono, to su ozbiljni klijenti, ozbiljne kampanje, slikanje i tako dalje. I nekako počela sam da se osjećam profesionalno u svom poslu. Mm-hmm. I počela sam da upoznajem zapravo kako je to raditi sa ozbiljnim ljudima, šta oni zahtevaju od tebe, da to što si ti plaćen stvarno moraš da opravdaš. Mm-hmm. I tu sam... Ono, sam utvrdila da ja stvarno želim ovim da se bavim, ali tipa mojih prvih 7 dana u Atini je bilo mojih najkritičnijih 7 dana u životu. Ja sam bukvalno plakala, zove mamu na kameru, prvi put sam sama letela tada avionom, mm-hmm. i kao zove mamu na kameru, ja bukvalno, mama, ne znam šta ja tražim ovde, zašto sam ovde, da li sam ja spremna za ovaj put, ovo je jako teško za mene. Ali sad kad se setim svih tih stvari, stvarno mi je zaista smiješno. Jer kao to je stvarno... Dobro, sad ti je to već ono... Da, da, ali je stvarno bilo jako teško u početku da li će mene bilo ko prihvatiti, kako ću se ja sama snaći. Prvi put sam instalirala Google mapu, sama sve, busevi, metro i tako dalje, stvarno mi je sama u gradu. Da, da. Vraćam se noć, dan i tako dalje. I ja sam bukvalno, jedna kreatorka me tamo prepoznala, Selija, i ona me potvrdila za odmah Paris Fashion Week. Ja sam sa njom odletela Paris prvi put na Fashion Week da radim reviju. Tako da, stvarno pamtim Atinu po lepom iskustvu, ali u početku je bilo teško, zaista. Normalno. Ali to je sve normalno. Prvi početci su za svaku teški. I ono, sve što misliš, ono, a to je sad smak sveta, ja to neću moći, zapravo, to mora da se prođe. Sve deo procesa i to je naravno, okay. I ne kaže se za džabe da je put do zvezda zaista trnovit. Mm. Jer jeste. A, pomenula si da si prišla s mamom telefonom. Mm-hmm. Ja sam ovdje zapisala, bože, tek u ovoj sezoni sam počela da pišem pitanja. Napisala sam podrška roditelja. To kapiram da je neophodno u životu jedne prvo lepe žene, jer biti lep smatram da je veliki teret. Da. I jedna neverovatno zeznuta predrasuda koju sa sobom imaš. Tako samo je. Zato što si lep. Tako je. Jesi imala podršku? Da, imala sam apsolutno podršku. Stvarno, od oba roditelja sam imala, ali mama je... Mama je mama. Mama je mama. Stvarno, mama je mama i to je jedno nezamenjivo biće. Znaš, šta ti reka da je najbitnije? Jel imaš u glavi kao neku njenu rečenicu, svaki put pre nego kreneš negde nešto da šljakaš, da se setiš kao toga? Ostani svoja. Mm-hmm. I samo pokaži ono što si ti i nemoj da se foliraš i da se menjaš zbog nečega što će u tom trenutku tebi značiti. Mm-hmm. I to je mene vodilo kroz se. Ja sam uvek sam ono se trudila da ostanem svoja maksimalno i da ja pružim sve ono što sam ja. Ako se tom nekom neće svideti, ja idem dalje. Mm-hmm. I to me nekako zapravo, kad sad malo pogledam, ja sam zapravo svo ovo vreme bila svoja i davala sam tu neku svoju energiju koja se nekom svidala, nekom se nije svidala, ali ja sam išla tom putanjom i nisam želela da se prilagodim nečemu drugom zato što bi meni u tom trenutku značilo, ili ako se meni ne sviđa to, mm-hmm. da ja sad nekom drugom kažem, meni se to sviđa, to nema. Mm-hmm. I nekako to me i održalo. Kapiram da je to mnogo bitno za taj posao. Jeste, zaista jeste. Jednom sam radila intervju sa isto jednom našom manekenkom, Barbara Talović je bila u pitanju, mm-hmm. pa smo pričale o tom Znam. Svetu modelinga i vrlo je isto bila iskrena o celom tom svetu, jer nekako mi je delovalo kao da kad god se priča o modelingu, da ljudi pričaju o tome kao da je to neki veo tajne, kao tu se dešavaju strašne stvari. Tu imaš užasne situacije. Ja nikad nisam čula koje su to užasne situacije i šta je to tako strašno. Bukvalno imaš užasne situacije. Sama biraš kojim ćeš putem ići. Znači, bukvalno sama biraš. Ne, ako ne želiš sebe da dovedneš u neprijatne situacije, ako radiš sa ozbiljnim i profesionalnim ljudima, to ti se ne može desiti. Mm-hmm. Ali zato možeš da imaš dobre agencije i dobre ljude sa kojima sarađuješ. Jer prosto sad, mislim, može ti na ulici napasti neko, kako ti kažem, ili da ti nešto kaže ili tako nešto. Te situacije mogu svuda da se dešavaju. Ti sama biraš da li ćeš dozvoliti da to nešto utiče na tebi, da daš tom nečemu na značaj ili nećeš. I to je to. A koliko, jesi imala neku situaciju da je pamtiš kad si prvi put morala da kažeš da nešto nećeš? Kao, ja to ne mogu da uradim, ili ja to ne želim da uradim, ili ja to neću. Pa nisam imala te situacije, jer ona, stvarno od početka mog posla sve do sad sam radila zaista sa profesionalnim ljudima. Mm-hmm. I prosto imala sam skroz ono različite slikanje, da sam nekim slikanjama morala biti malo više, malo golišava i tako dalje, ali prosto oni meni to sve kažu i pitaju me pre nego što ću ja doći na to slikanje, da li ja na to pristajem. I to je to. Nisam Jasno. imala situacije neprijatne. Nije ti se desila neka... Za sada ne. Baš ti dobro prolazila ti u jesam, svojoj karijeri. Jesam, ali prosto to se i do osobe vidi. Čim ti vidiš osobe, čim je ti upoznaš, ti shvaćaš ozbiljnost te osobe. I nekako, nekad dođe i fotograf nešto da
postavi neko glupo pitanje ili tako nešto, ali ti ako njemu odmah kažeš direktno, postaviš granicu, kao. Misliš da će te drugi put pitati. Mm-hmm. Neće. Tako da. Radila si za baš ono ekstremno velike ljude i ekstremno velika imena. Ja sam samo neke navela u najavi, da. Znam da kraja nema, znači bukvalno to istraživala sam, pitala sam i bila sam uzmem, da li radila možda za Dior? Aha, jeste za Dior. Da li imamo ovde? Aha, imamo i Chanel, imamo sve bukvalno. Znači bila si, bila si deo nekako svih velikih, velikih dešavanja. Kad bi morala da izdvojiš kao, koja revija ti je omiljena revija koju si radila? I pa, zbog nečega. Emotivno omiljena revija mi je Prada. Mm-hmm. Jer je Prada ekskluziv bila moja prva revija i nekako... Mene je Prada prihvatila u taj svijet. I ja prosto Pradu ne mogu da zaboravim. Zapravo pozvali u taj svijet. Bukvalno, to je meni bio pozivni put da ja potvrdim samo moj potencijal. Mm-hmm. Tako da Prada je bila moja omiljena, mislim, omiljena revija. Sad kao moja revija i snova, kad sam bila devojčica, je Chanel, naravno. Mm-hmm. Ali nekako Prada je... Posebna. Ne, mm-hmm. ne mogu da ti objasnim. Baš je emotivno za mene je posebna. I bila je bitan trenutak u tvojoj karijeri. Početak, naravno, otvorila mi je sva vrata. Divno, divno, divno. E, kad bi izdvajala nekog dizajnera, privatno, ono, privatno koliko si mogla one on one da pričaš sa njima, ko da. Ti je onako osvojio srce, harizmom, energijom? Pa ja dosta radim za Dior. Mm-hmm. Tako da dizajnerka Diora mi je zaista ono, dosta otvorila. Jer onako, kad radiš tim ljudima više, kad radiš pripreme za revije, fittinge i tako dalje, baš kad si njihova devojka, mm-hmm. oni su dosta otvoreni sa tobom i prosto ne mogu ljudi stalno biti ozbiljni, oni moraju da se opuste i tako dalje, tako da svi su mi cool, ali ona mi je onako baš... Ona je tvoja svojica čaja, što bih ja rekla. Sve tvoje koleginice koje su velika imena, koja te je najviše razočarala kada si je upoznala uživo? Zbog nečega? Pa... Možda Kendall Jenner. Zašto? Nije me razočarala u smislu da ona bila nešto neprijatno ili tako nešto, nego onako imala gard prema manekinkama. Mm-hmm. Možda zato što ona nije manekinka. Izvinjam se. Ovo ja nisam rekla. Roastovanje kreće. Izvini Kendall kako ovo gledaš. But girl... Nekako, kad radimo tu reviju, sve smo onako... na istoj talasnoj dužini. To znači da svi imamo potencijala, neko manje, neko više, ali smo na istom mestu. Mm-hmm. Tako da ona je imala nekako gard, ne prema meni, nego prema svima nekinkama, onako je bila posebno, ali prosto ne možemo nju da krivimo zato što je to Kardashianka, naravno, i naravno ima prostora da se ponaša tako, ali meni u tom trenutku je to kao bilo u fazonu, ok, nebitno. Mm-hmm. Nego sam samo primetila i kod drugih devojaka i tako, ali nemam sad neko iskustva, me sad neko baš jako razočarao. Da, da sad... ono da si očekivala, ja sam zamišljala sam ovo pitanje kao da li si očekivala od nekog kao destrava i da si videla i da ti ono pukao balon taj kako si zamišljala. Pa Kendall, da. Kendall, definitivno. Da. Koja yes. inostrana poznata, ultra poznata manekenka je mnogo lepa uživo? Irina Šajk. Ah, naravno. Videla sam nestvarno, i vaše zajedničke nestvarno, fotke. Nestvarno, je isto kao i sa slike, ali stvarno je nestvarno. Ja sam se oduševila i bukvalno sam i pričala s njom i ona je jako divna, prizemna jedna osoba pre svega i stvarno radila sam s njom Skaparelli. Aha. I ovaj, i imali smo tu dosta vremena i da pričamo i da jedemo i svašta smo nešto radile, tako da ono, tu smo se okupile sve devojke koje rade, blele i tako dalje. Tako da ona je stvarno jako cool, prelepa. Prelepa je. Ma ne znam, baš me oduševila, skroz prizemna, cool, sve najbolje. Baš sam htjela da te pitam i za nju odvojeno, ali kao ajde da vidimo kao kakve su, kada ih vidiš jedan na jedan, to bi realno svako. Ja sam otkrenula, ona ulazi i ja ono, bukvalno imala taj dan tri revi, ja se raspada, meni tamo čupaju mi kosu, šminku, mi skidaju. I ovako pogledam Irinu, ja kao, šta god. Da, nerealno. Ja nisam mogla prestati da gledam u nju, a to se baš ne desi nikad. Da, i mislim da je kod nje, mislim, nemam pojma, kao ne poznajem, ali kao kapiram da i do harizme i do tog njenog deliverija, ona to baš ima. Jeste, baš ima. Ima. I to stvarno ne može niko da je ospori, zaista. Divna Irina. Zanima me, kada bi... nekako napisala svoju wish listu, pošto kapiram da si je skoro popunila svim imenima za koje si radila. Za koga bi u najskorijem periodu voljela da radiš, da nisi? Voljela bi da radim za Mugler. Obožavam. Voljela bi da radim za Versace. Mm-hmm. I eto, to je to za sad. Šta bi voljela? To je to što mi je ostalo. Ima još par brendova, ali sad su mi to kao favoriti. Mm-hmm. Za sad. Tvoj život kapiram ono...
nisi ovde, ovde si, nisi ovde, onda si, a gde je dečko? Pa dečko je kući. A gde je njegova kuća? U Novom Sadu. A on je u Novom Sadu. Kako to, kako to funkcioniše? To je baš nekako zabavna tema svim ženama, yes. Vidim i po Instagramu i po da. Twitteru. Ljude zanima tvoj dečko, znači, baš ih interesuje. Pa ja sam da im kažemo kako je, ono pa ja sam dobro. Pa svojim dečkom od 16. godine. Wow. To je moja prva ljubav. Tako da nekako ja sam rasla uz njega. Mm-hmm. I on je bio pripremljen na sve ovo što mene čeka i nekako smo zajedno navijali za sve ovo. Tako da on zaista dosta razumevanja ima za mene. Imali smo mi naravno problemčiće gde odjednom se desio long distance pa se ne vidimo toliko pa se ne čujemo, ja puno radim i tako dalje. I onda kao, fazonu smo imali tako neke preprekice, ali smo sve to nekako prešli, dečije i onako rastemo jedno uz drugo sad. To je za sad je dobro, da, za sad je stvarno dobro. Prelepo i nekako... On mi je zaista bio najveća podrška. I baš me ono, ja svaki put kad sam rekla ne mogu, on je rekao, ma vidi možeš. I nikad nisam osjetila od njega ono kao... da je ljubomoran, da ima tu neku crtu u sebi. On je bio taj koji meni kaže ma ideš, ma najbolja si i tako dalje, tako, a bilo mi je dosta situacija teško, naravno kao i svakoj ženi gde mi se ti možda nekad ono, poljulja sam u pozdanje i sve i baš mi je trebao trebala mi je neka muška ruka koja je moja, koja će mi reći ma ide i to me je zaista i zadržalo dosta kod njega. Kad je bilo najteže što niste zajedno? Jel si imala te momente, si ljubomorna? Pa imala sam situacije gde nismo bili zajedno po tipa 3 mjeseca i dobro. Tako dalje i ja sam u fazonu bila kao nervira me više da te gledam preko kamere. Nazvoj se poslednjima, kao ne mogu više da te gledam preko kamere, koliko mi dostaješ, ma kao nećemo da se čujemo danas. Ali kao sutradan opet, proći će dan za danom sve brže i brže. Nisam ljubomorna, nekako znam što je moje da je moje. Aha. I uvek kažem, ako ima bolje, onda bolje kreni. Tako što bi rekao Sandra Prijović. I završena priča. Pa on nek razmisli. Ali kapiramo da nema. Kapiramo da nema kao što mi vidimo. Hvala lepo. Dobro, dobro. Kako živjeti od modelinga? Odlično. Ja sam sad kupila svoj prvi stan. Molim, lepo. Bravo, čestitke. Hvala. Svaka čast. E, sad ide novi deo ove emisije. Koji je u suštini klasično jedno zračarenje, ja tebi da kažem, mila moja, ali kao, zove se kao u leksikonima u moje vreme, kad sam ja bila mlada, imali smo rubriku koja se zvala VMO, kao vaše mišljenje dobro. O. Možeš slobodno da uzmeš samo sekund, ovu času, što bismo mi u Čačku rekli. Dobro. I da izlačiš pa zadnjo da komentarišemo ljude, trendove, situacije, vidjet ćeš, simpatična jedna dobro. Sačica, ajmo redom. Sada kažem ime ili... Kaži što piše, mi A, moja. Nući. Kad misliš o Nućiju? Je slušaš njegovu muziku? Slušam, da. Pa cool mi je skroz. Ja volim naše Balkance, oni su mi jako cool, tako da gotivim ga. Super. I, ima taj, postoji taj moment da ljudi koji su preko nekako, ne znam zbog čega je to samo tako sa ljudima koji su manji u Srbiji, ali jako podržavaju našu trenutnu scenu. Obično se na sceni ljudi među sobom nekako prozivaju, a obično svi ljudi koji su malo dalje imaju da. Dobro mišljenje o toj novoj našoj popularnoj muzici. Jel tebi smeta ili ti ne smeta taj novi trend? Ne smeta mi. Ja nekako nisam upoznata sa tim svetom, zato mi ne smeta. Ono što čujem i što mi se svidi, ja to slušam i to mi je cool, ali vidim da je on jako sad napravio svoj valjda novi album, to sam ispratila i stvarno je uspešan i meni se sviđa sve njegove pesme, tako da baš je ambiciozan i to mi je super. Da te pozove da mu glumiš u spotovi, glumila? Pa ne. A što? Pa zato što nekako spotovi nisu sad deo moje karijere. Ne ništa protiv njega ili protiv bilo koga, nego prosto ne vidim se sad u spotovima. Odobrila si da radiš za Saru i ovu spotu, da, tako hodam. Inače, jedna od ljudi, radila sam preko 300 ljudi, Sara je neko ko u mom srcu zauzima stvarno posebno mesto. Divna. Zašto si odlučila da radiš baš sa njom? Pa, zato što ja nju znam i privatno i jako smo dobre i nekako mi ona baš divna i svaki put kad smo čuli tu pesmu, ta pesma je nekako asocirala na mene i ja sam otvarala sve, da, ja sam otvarala taj spot i stvarno mi je bila jako cool i bilo mi je zadovoljstvo, stvarno. Divno, divno, divno. Bravo za Saru, uspela bravo da uputi za taj spot, kao da. Da. Ajmo dalje. I Škorpije. Mm-hmm. Karleuša. Kako je Karleuša? Pa ja slušam njenu muziku, sad ništa preterano, sad da li imam neko...
Pa ne znam. A što misliš o tom fashion Karleuša momentu? Ona je ranije nekako bila tako meni iconic, da. Pre jedno, ne znam, ono, 5-6 godina, 7-10. Da. I krenula je da fura neki novi fazon. Je li to preterano ili nije preterano? Šta je to? Kako to? Pa sve zavisi kakav je ukus ljudima. Sad, meni je ona cool, meni je ona smiješna, ja volim što ona tako iskreno i što je tako drčna. Ja volim takve žene generalno, ona je meni po karakteru cool. Ali sad, nešto što obuče, nešto ne obuče, kakav stil, nešto mi se svidi, nešto mi se ne svidi. I ono, kao smo u fazonu, okej. Ne ulazim u ništa dublje jer me ništa dublje ne zanima. Kapiram. Tako da... Znači, cool. Fashion možemo da je i dalje gotivimo. Pa da. Dobro. Instagram modeli. E, vidi ti to. E, pa to me baš užasava. Što? To je baš cool, šalim se. Ne, to a što? Baš ne mogu. Šta, kako i, šta mislimo o tome? Pa zato što sad svaka druga devojka može sebe da nazove manekinkom i modelom, što mene jako nervira. Mm-hmm. Jer po tome se i gubi smisao manekinki modela. Šta sve danas može da se nazove manekinkom? Lepošaska devojka koja ima 10.000 pratioca na Instagramu i koja misli da je influencerka i stavi sebi u opis model. Da, da, ja to baš često okay. vidim. Što god. Mislim, ništa protiv toga, ali kao čemu? Mislim, gubi se prava vrednost manekinke. Znači, manekinka nije devojka koja ode slika se street style i stavi to na Instagram. Znači, nisi manekinka, nađi sebi neko drugo ime. Zato što ja znam koliko je teško postati manekinka, prava manekinka i koliko zapravo treba odricanje zbog toga. Ja tako kao neko izađe na ulicu, slika se i kao stavi kao, ja sam manekinka. Trenira kao 2 mjeseca. Da, kao, ne mogu to. To stvarno ne mogu. Ništa ne mislim o tim. Uopšte ne razmišljam. Da se ne bi iznervirala. Izdrži, ne moćeš vode da ti dodam kamer. Futbaleri. E, kako se, te smaraju futbaleri? Oni uvek smaraju dobre ribe, ali tebi smaraju futbaleri? Pa smaraju. A šta kažu? Pa ne kažu ništa jer im ne dam pristup da kažu. A koji futbaler ti smarao? Pa to ne bi mogla da vam kažu. Što? Jer pa nekako nisam ulazila ni sa kim u konverzaciju da bi ja sad kao imala a neku neki priču. A neki ti je poslali, ti si bilo pozorno, ne možeš da veraš kome je postao poruku. To stvarno ne mogu da vam kažem. A ko? Je li Dušan Vlahović? Ne. Nemanja Radonjić? Ne. Dobro. Ja ću umreti od svega kako sam ovo pitanje nisam uopšte očekivala. Pa spontano. Znači nisu te, jesu te smarali, ali nećeš nam reći ko je. Da. Ok. Ajmo dalje. Seka Aleksić. E, Seka ima sad neki svoj ono ludački moment. Carica. Meni se baš pesmu sviđa. Njene pesme stvarno jako volim i baš je ono carica, tako da. Ona i Stanislav, kako su sarađivali kad je on radio celu tu art direkciju, meni se totalno sviđa taj glow up Sekin. Seka je sada meni ono pre hot i pre zabavna i sviđa mi se što sad tako priča, sve što misli. Dobro je, ma ona je meni carica, ja ono od malena nju slušam, šta god da kažu, ja kažem dobro je, to, dobro je, da, tako da baš je gotivim. Dobro. Stilisti. E, jako podcenjena profesija ako se slažeš. Yes, mene najviše nervira kad kažu kao stilisti kao, to su oni ljudi što kao uzmu garderobu, navuku na tebe i kao sad svako hoće da bude stilista. Mislim da niko ne shvata da je to kao vucaranje 70 kesa sa sobom, uzimanje reversa, pregovaranje s dizajnerima. Kako je tebi iskustvo sa stilistima? Pa ja dosta i ne poznajem tu profesiju, iskreno, da bi znala pa sad nešto da ti kažem direktno, ali dosta je podcenjen taj posao zaista i to što zapravo stilisti mogu da naprave na kaveru ili bilo gde drugo, da to niko ne vidi. Svi ono gledaju montažu, manekinku i to je to, a zapravo oni naprave kontrast od nas. Da, da, ima tu posla. Tako da, naravno da ima posla, tako da stvarno onaj ko je talentovan može da napravi dobru priču, ali mora da ima malo više šanse da se progura i sve to. Stvarno je teško i podcenjeno i baš mi je žao zbog toga, jer mislim da i u Srbiji mi imamo dosta odličnih stilista, na primjer Marko Mrkaja. Mrkajica, legenda, puno ga obožavam, ga obožavam ga. Vanja Pantin, Marko Mrkaja, Stefan Orlić, ali on više nije u Srbiji. Naravno. Velika imena. Velika imena, zaista. Stilizovanja. Mrkaja, divni Mrkaja. Divno yes. što si njega pomenula. Baš mi je drago da si ga se setila. On je isto od mene od početka. Moja Niki, moja Niki. Slatkice. Desingerica. E, kak je Desingerica? Evo ga ovdje, u ovoj zvezdi. Tu je videla sam to sve kad je bila pauza, baš se smela. Da ne brine. Pa ne znam šta da kažem za njega. Ono, smiješ. Ja umrem od smeha kad vidim njegove videe i sve to, ali sad da li bi otišla na njegov nastup, možda bi iz neke sprnje, ali sad ono, da li slušam njegovu muziku ili tako nešto, ne, ali ja ono kad poludim s drugaricama dođem, upalim od Desingerice. Mogu sam da te zamislim da, na njegov da, nastup kako da. Si ludska. Zato sam ga i ja napisala. Ja mogu za sve da se prilagodim, na sve bukvalno, tako da
Može. Zašto i da ne? Zašto da ne, naravno. Zamišljam te već sa motornom testom ja. Da se singerica. Ja. Ali dobro je na njegovom nastupu, samo ti kažem, bila sam i baš je dobro. Jel jeste? Baš je dobro, onda kad je Filo, kad je pravio onaj banana split, tad sam baš bila. Ja, Bože, moramo da odemo zajedno. Može, može, ja sam za. Voyage. Ne tam ova. Ne. Baš si ga čudno pročitala, kao da ti je poslao poruku nekad. Pa dobro. Jeste ti poslao poruku. Pa dobro, pa generalno sad... Što kažeš, fudbaleri, pevači i tako dalje. Zašto ne i Voyage, on se uklapa fizički. Mislim, jeste, ali nije sad to ništa bilo neprijatno ili tako nešto. Mislim, lepo i devojci dođu, svi piše. Sad, kad bi ti ja rekla koja meni sve pisao, mislim da bi srušila pola estrade. Ali prosto, znaš, baš ne dajem na značaju tome, jer prosto je... Ona, ali slatko nam je da pita. Da, da, i verujem, ja. Da saznamo nešto slatko, dobro. Znači, tako, pisa, da... tako sam i zamislila. Poznajem Voyage, pa zamišljam da bi ti... Pa da, ali ništa sad kao, ne, nikakav big deal, ono. Uh-huh. Botoks i... Šta mislimo o botoksu i hijaluronskim filerima? Na modelima. Aha. Kako može neko da bude model koji ima botoks i hijaluron? To sam pretpostavila da ćeš da kažeš. Čak neću ni dajem komentar na tome. Znači, to je stvarno suludo i smiješno komentarisati, jer prosto devojke... Znači, gubi kao se da se pomerila granica. Ali gubi se smisao manekinke. Znači, zar manekinke ne trebaju da budu najlepše žene svijeta koje su posebne i baš po svojoj lepoti izabrane da budu tu da im je mjesto? Ti što ćeš uraditi, ja nemam ništa protiv toga, naravno, svako ko ne misli da ima nešto savršeno sebi treba da se usavrši, naravno, ništa ja protiv toga nemam, ali kao, nemojte mi se nazivaš modelima, mislim, kako mi... Da, ne ide, ne ide. Ne ide, ne znam, ne ide, bar po meni ne ide. Pomerila se malo ta granica, ja botoks obožavam, ali se pomerila malo ta granica kod modela, čini mi se da su sad te stvari postale okej, a to mi je malo... Da. Nije mi kao full natural, kao kako zamišljam svaku najlepšu manekinku na svijetu, zamišljam kao neku tako prirodnu... Ali to zapravo jeste suština. Osobu. To zapravo jeste suština, ja ne želim da ta suština ikada prestane, jer zapravo... To je poenta ovog posla. Koja je poenta druga ovog posla? Da dođe neko koji ima urađene usne i kao, pa će, ja sam došla da radim. Aha, gubi se smisla i to baš ne volim. Pa bila si, baš si dobro podnela ovaj stres, ali to nije kraj stresa, imat ćemo uskoro narednu igricu, ali do tad ću te pitati još nešto što smatram da je jako bitno. U manekinskom poslu i uopšte generalno u bilo kom poslu jako je važno da žene razumeju žene i da žena ženi ne bude vuk. Ja imam to verovanje da su mene u ovom poslu podržavale najjače žene. Naravno. I ženska podrška je nešto posebno. Naravno. I ta granica između tih predrasuda, između toga šta misliš o nekoj ženi kad je zaista upoznaš, mislim da prelazi da taj ženski klan je nešto što je izuzetno važno. Koliko ti u modelingu bilo teško, a koliko zabavno da radiš sa ženama? Jesi imala te momente kad je neka žena pokušavala da ti stane na put ili kada te neka žena podržala? Te dve krajnosti me zanimaju. Pa imala sam naravno žene koje su me podržavale i naravno ja te žene jako cenim i poštujem i to su moje žene. Ja uvijek to volim da formulišem kao moje žene. Mm-hmm. A naravno da su imali i žene koje nisu žele da ja uspijem. Ali prosto... Kako to izgleda? Šta tebi ona još urade? Pa to se osjeti u vazduhu, ne znam kako ti objasnim. Kad vidiš da te ono ne voliš. Ja dosta osjetim kod ljudi, baš dosta, kroz cijel moj život baš dosta osjetim, tako da nekako samo osjetim, to ne znam kako ti objasnim, nemam konkretnu reč da ti kažem. Ali sad, da li si imala neku situaciju ili tako nešto, ne, jer ja stvarno sam dosta onako, po mom stavu se vidio sam ja dosta onako drčnija i ti meni baš ne možeš da priđeš kako hoćeš, da ti sad meni dođeš nešto kažeš ili kao, razumeš, mislim ok, svako da ima pravo na svoje mišljenje i tako dalje, ali... Ne. Ali zapravo, žene su znači bile tu i prijelo ti je... Bukvalno žene na pažnje nešto naj... Bože, šta sam ja rekla? Žena podrška je baš nešto važno. Uh-huh. I nekako posebno je to osjećaj, jeste. Znaš. E, vidi ovo. Ima ova igrica kod mene u emisiji. Zove se Među nama. Dobro. Tako da svi brzo na Beautiful Minds kucajte u kuponima KK10 i dobit ćete popust na moju omiljenu društvenu igru. Ovo je inače jedina društvena igra koju ja znam da igram. Zato što mi to baš uopšte ne ide. Ovdje imaš 10 pitanja. Mislim, ovdje imaš 350 pitanja inače. Ima određeni mehanizam po kom se ova igrica igra. Ali ovdje igramo tako što ti izvučiš samo 10 random pitanja i odgovoriš nam na njih. Jedina opcija koja ne postoji je da nam ne odgovoriš. Ja! Vidiš kako je život surao. E, sad ti ja dodam ovo.
Ja, plašim se stvarno, znači ne, ja se jako plašim. Inače, tu igricu su pravila dva psihoterapeuta, muškarac i žena. I ono, neki je dobar način introspekcije i pogleda zapravo na tvoj život, tako da zabavit ćeš se, kapiram, ima raznih tema. Dobro. Ajde vidimo, šta kaže? Moj najuporniji porok. Ajde, daj mi neki porok, čoveče, nemoguće da ništa loše ne radiš. Ne piješ, to sam čula. Ne pijem, ne pušim, ne znam šta ti kažem. Moj porok su možda slatkiši i fast food. Molim. A kako to? Ali pusim? Imam brz metabolizam, do sad. Tako da... Ja hoću jedan brz metabolizam, da, ako može da, da mi stigne na adresu. Stvarno, ja toliko volim slatko, ja ne mogu zamisliti svoj dan bez slatkog. Znaš što je meni strašno, moram to da ti prokomentarišem. Ono kad vidim, nije strašno, nego bolno mi je za moj život i teško mi je. Kad vidim onako prezgodnu, premršavu jednu ženu kako se fotka sa nekim kroasanom, ja gledam to i plačem i si razmišljam kako on to jede i ništa je se ne zalepi. Ne jede. Ne jede. Ne misliš jede. Da je to fake? Da. I ja isto mislim da je da. To fake. Da, mislim. Koji ti je omiljeni slatkiš? Ja ne znam odakle počnem sve od Kinder Bueno, znači ne znam, ne, bolje da me ne pitaš pošto ću sad morati da odem po čokoladicu. Imam ovdje Kinder Bueno za poslu, znaš, to je moj omiljeni slatkiš. Tako da. Eto, za poklon da dobijem. Može, ajmo dalje. Dobro. Najzanimljiviji razgovor koji sam vodila. Pa trebalo bi malo da razmislim. Imala sam dosta zanimljivih razgovora koje sam vodila, ali tu su uvijek bili sa mojom menadžerkom Jelenom, jer prosto mi pričamo o stvarima koje nas zanimaju i koje su mene cijelo život zanimali. To su nekako najzanimljiviji razgovori za mene. Šta, kako, kad, gde, koliko, kako će to izgledati, kako neće, šta može da se desi ako to ne bude tako i tako dalje. Tako znači da, sve se pretrese. Ima, da, sve pretres, bukvalno sa Jelenom je pretres. Dobro. Hvala Jeleni na dobrim razgovorima. Tako je. Ajmo dalje. Najzahtevnija sam kada je u pitanju. Pa zahtevna sam za sve, bukvalno ne znam kako ti kažem. A za šta onako baš, što se kaže, uhvatiš do detalja pa ne puštaš to? Da onako razlažeš, da razmišljaš? Pa generalno najviše o sebi. Ne znam kako ti je... Prema sebi si stroga. Da, jako sam stroga prema sebi i ono, baš sam pročitala pre nekoliko dana jedan opis koji mi je bukvalno na pozadini zašto sam toliko stroga prema sebi kad radim najbolje što umem. I to je stvarno nešto što sam počela sada čitam svaki dan da bi mi to ušlo u glavu. Kao, uvek mislim da mogu više. I to me nekad stvarno poljulja kao sačekaj, jel možeš da budeš zadovoljna sa svim ovim što si danas, a s ovim što ćeš sutra, kao ćeš raditi na tome da budu. I baš sam zahtevna kad sam ja u pitanju, kad je sve u vezi mene u pitanju, sve, znači svaki detalj na meni, ja sam jako zahtevna, tako da teška sam prema sebi. Ni prema kome nisam kao što sam prema sebi. Ja, znaš šta je dobro u svemu tome što ti rizikuješ i da. Onda je to strava, znači nemaš taj moment da ti to koči u životu, tako je, kao da te zaustavi, jer to može bude veliki problem. Znam mnogo talentovanih ljudi koji su strogi prema sebi i onda su iz fazona nije dovoljno dobro, sad ja ovo neću. Kod tebe mi se sviđa što si rizikovala jako rano sa tim stvarima, tako da... Dobro je, na dobrom si putu. Tako da, eto. Dobro, ajmo dalje. Što tebi nije došlo ni jedno prljavo pitanje, šta je? Sad ćemo izmiješati. Još uvek zameram. Aha, kome šta? A kapiram da uopšte nisi zlopamtila. Pa jesam, ali... Pa naravno da jesam. Jesam, ali... Ko ti se nešto zamerio pa si mu zapamtila? Pa nisam imala neku situaciju, stvarno nisam imala, ne znam sad da ti kažem, možda sam kao imala... Kao plašili su se da mi zamere kao da... Pa generalno, zato sam ti rekla, generalno, ja sam jako stroga, onda kad je neko nešto hteo da mi zamere, ja sam u tom trenutku tako presekla da to nije ni mogo da mi kažeš, razumeš? Mm-hmm. I onda sam... Ok. Pa zamera svima koji nisu verovali u mene. I to je to. Mm. Tako da to je to. Ne zameram. Jel ti kao... bolno to kao... Kad vidiš neko ko je razmišljao kao ona se neće nadalje, ne znam, razviti ili tako to, ali to malo tišti. Mene ne, to me jako sladi. E, da, to mi se sviđa. To me jako sladi jer onda samo, znam da sam još veća carica i to je to. Mm-hmm. Dobro, aj sad ćemo da promješamo. Ajde! Najgore druženje na kom sam ikada prisustvovala. E, baš si ga promješala, sestrice. Ajde, vidimo. Pa, tipa tako po eventovima. Mhm.
Nemam sad neko, ne znam konkretno da ti kažem, ali po eventovima tako mi izgleda malo sve fake. Sede kao, ljudi i piju onaj prosecco, da, ne pomeraju se. Svi smo prelepi, savršeni, svi sve volimo. A zapravo... To bi možda izdvojila, eto. Mm-hmm. Dobro. Ja pokušavam da mešam, ali ovo... Biće, biće. Imamo još tri ili četiri. Sve ću ti kažem. Ma, nema veze. Koliko dobro. God. Odnos koji me trenutno veoma opterećuje. Mm-hmm. Pa, potrudila sam se da generalno, kad sam počela da radim ovaj posao, da očistim sve što me opterećuje. Da. I nekako sve neke... da kažemo, toksične odnose koje sam ja kao i mogla da imam sa tvojih 19 godina, sam očistila na vreme. Nekako gledam da što više mogu uživam i da me ništa bukvalno ne opterećuje, ali kao, naravno, odnos koji mi znači je sa mojim dečkom. Ali dobro, kao, to je normalno. To je normalno, prosto, kao, opterećuje me na neki lep način, ali sad kao, da imam neki odnos koji me sad opterećuje, ne, ja sam to sve baš očistila i baš ono, kao što volim da uživam. Je kao, niste tu svakog dana, pa da, teško. Pa da. Ali kao, nemam, lagano mi je, stvarno. Mm-hmm. Mm-hmm. Kada me niko ne gleda, ja... Šta radiš? Kada me niko ne gleda, pa, ja sam generalno ovako jako hiperaktivna i jako luda osoba. Ja tako ne mogu nikada budem mirna, ne mogu... Ja bukvalno kad me niko ne gleda, ja tako, kad sam u hotelu ili u sobi ili bilo gde drugde, ja volim da napravim svoj koncert, da ja pevam, da ja igram, da ja uživam, da ja poziram, pa... Ko vidi video i ko ne vidi još ali bolje, to je to. Ali kad poziraš, realno svi gledamo, tako da ono kao sve okej. Okay. Već probaš za nas. Ja to za svoje oči da vežbam. Dobro. Dobro, ovo razgovor koji bih voljela da mogu ponovo da vodim. Dobro, to smo imali. Da, to smo imali već. Drugo, pa će nam to, ja mislim, biti... Zaboravila sam kako. E, šta si zaboravila? Da ti malo nedostaje. Zaboravila sam kako biti dete. A da, to je kod tebe malo rano da. Prestalo. Da, zaboravila sam kako je nemati obaveze, kako je biti rasterećen. Da si Instagram model, mogla bi da znaš. Da, ali eto to me malo tišti, što stvarno sam, pokušavam da sačuvam to dete u sebi, ali stvarno nekako ne dozvoljavam. Jel onako, zato ja kad sam sama s sobom volim uvek da ono, da odigram neki, da napravim neku ono plesnu da tačku. Da pričam bebeći i to je to. E, to je baš svatko, to radim da. Ja. To radim ja isto. To radim, ja mislim sve žene. Moguće, samo moguće. Krišem, da. Moguće da je to za nas. Da, inače, kad je modeling u pitanju, voljela bih sa nekako tom nenašminkanom pričom i da završimo, pa da te pitam, da li se sećaš najtežeg shootinga u životu? Sećam se. Jer ja kapiram, izvini, ja kapiram taj vaš posao... Kao nešto što je stvarno zahtevno i teško i sad kao zamišljam da je napolju minus 60, a ti u Moskvi snimaš kampanju za leto i zamišljam kako, na primjer, mislim lupetam, da. Ali kao... Pa dobro si rekla, približno si dobro rekla. Pa bila sam, jo bože, da mi je to slikanje, bilo sam, sad mi je stao mozak, bilo je nekom, na Skandinavskom poluostrvu, mm-hmm. Imala sam slikanje za cover reedition. To je internacionalni cover i ono, internacionalne novine i to je baš ono poznato i baš je big deal. Ja sam to dobila posle svoje prve sezone i baš smo svi bili mnogo srećni. Ja sam otišla na to slikanje, bila smo tamo 3 dana. Ja sam u ta 3 dana, 2 dana slikala po 16 sati, ja mislim. Ja ne znam kako se ja nisam tada raspala, ali ja stvarno, ja sam rekla kad sam ovo slikanje preživjela, preživeću sve. Ja sam bukvalno bila gola, mislim da je bilo minus 10, ali kunem ti se, minus 10 je bilo. Ja sam bukvalno bila gola i bosa po trnju, po travi, po kiša je padala po meni, ja ležim onako na lišću, blatnjava, kiša pada po meni, oni me slikaju od gore, svi zavijeni, obušeni, ja gola, ja ono u fazonu sam kao, bože, samo da izdržim. I to slikanje, kao da zlo ne bude veće, ja sam mislila da je taj dan kraj. Nego taj dan nije bio kraj, nego sam imala sutra još ceo dan. Tako da je to bilo slikanje jako stresno za mene. Ta hladnoća, ti bose i sve to, ali možeš da veruješ da se ja nisam prehladila. Toliko je bio čist i zdrav vazduh da ja, mene to pročistilo, ne znam kako ti kažem, uopšte nisam imala nikakav problem, tako da. Ali stvarno, imala sam dosta... Da uvek se slikaju, što ti kažeš, na zimi se slikaju letnje kolekcije kampanje, i ti se smrzneš, a opet leti kad te ubuku jaknu, meni ne bude dobro. Ne znam šta mi je gore. Mm-hmm. Ali nekako kad vidim sve te rezultate, onda kao,
ajde, prošli smo, proći ćemo sve. A to je pravi stav, prava priča za neku ko se bavi tim poslom. Mislim, kad ne bi imala takav stav. Moraš biti spremna na sve to. Tako da, stvarno moraš. Jasno. Inače, ova emisija će malo kasnije izaći, ali ovo je snimano bukvalno dan posle tvog rođendana. Ili, dan posle tvog rođendana. Kakvi su ti dalje planovi za tvoj život? Kao, gde si za, ne znam, ono, dve nedelje? E pa sad se trudim da u januaru budem u Njujorku. Za dve nedelje, 3, 4, 5, to stvarno nemam pojma. To može se desiti da sutra odletim, da preko sutra se vratim, pa da opet odletim negde. Tako da, moj život Švicarska, bukvalno. Biće što biti mora. Da, biće što biti mora i ono, kažem ti, još se nisam odmorila od ovog svega što me sad sačekalo i ono sad se polako odmaram. Tako da, ne znam, bukvalno ne znam. To meni stalno iskaču opcije, ja sam stalno pod nekim opcijama, ja mogu svakog dana da odletim, ja sam stalno dostupna za posao i bukvalno oni kad kažu mi Niki želimo za sutra, Niki mora večera za leti i to je to. Ali kapiram, ti se na to vidimo sad. Ja sam se jako navikla na to i meni kao bukvalno mama dođe i kaže, pa Nina, je li moguće da se ti sad, nisi ni otpakovao kofer, ti već ideš i drugarici i svi kao ne mogu da veruju kako tako moj tempo. Jer sam ja neki svoj život skroz odstranila zbog ovog života i prosto kao kad sam već dala sve za to, pa zašto ne bi onda otišla kad moram. Naravno, a pritom ne idem jer me neko tera, nego jer uživam u tome što radim. Jasno. Je li imaš neku poruku za kraj za sve devojke koje žele da postanu ti, kao ako je to uopšte moguće? Pa hvala ti. Pa imam, mislim, ja uvek kažem da devojke veruju sebe i da uvek daju svoj maksimum i da se ne plaše ničega jer ništa ne mogu da izgube. I ja uvek volim da kažem da se lansirajte se na mesec pa i ako ne uspete ostajete među zvezdama. Divno, divno i vrlo, da, vrlo eto. Lepo i poučno za sve žene. Hvala mislim da će shvatiti. Hoće sigurno, hvala ti puno na vremenu, hvala ti što si izdvojila ovaj dan za snimanje, što si bila dostupna i za mene, veliko mi je zadovoljstvo i velika mi je čast što si bila tu. Hvala puno. Sad stvarno, i drago mi je da su neke nove buduće klinke i buduće zvezde uspore da čuju neku lepu priču od tebe, zato što je stvarno inspirativna. Tako da hvala ti Niki puno. Hvala i tebi puno, stvarno sam uživala i baš sam se osjećala lagano. I baš jeste, nemojte se plašiti, idete kod nje emisiju, jako je dobro. Eto, znači da znate nije da nije kao sa snimka, tako da stvarno sam uživala i zadovoljstvo mi je i eto, radujem se što sam upoznala. Da se ja setim jedne bitne stvari, niste me pomenuli tamo iza scene. Draga devojke, ja sam od svih ljudi, krenula sam da te odjavim, a nisam se setila da ovu najs***u sliku koja će vaše oči vidjeti. Ja. Okačujemo na ovaj zid. Hvala da, puno. Bićeš ispod bojaževe mame. Slučajnost, ne bih rekla, šalim se. Pre toga, ajde da nam potpišeš. Dobro, mogu da slojim ovaj mikrofon? Da. Dobro. Evo ga. Evo sad ću ovdje da ti oslobodim prostor. I sklonim vodicu. Jo, baš ste lepa. Baš ste lepo odštampala. Ne znam li je do tebe ili do tebe? Do tebe je, mila moja. E sad, ovaj potpis će i sada i uvek vredeti mnogo, tako da hvala ti na vremenu, hvala na svemu i vidimo se sledeće nedelje u isto vreme na isto mesto. Ćao!